Ne može sad ikad celo večanje. Čovjek traži reč pre trojice, pre tri osobe. Djene, dobroveče. Dobroveče, Milan, tebi sam gledac. Pa znaš kako? Ajde čujemo i Dejana. On je za slučaj ako budem imao. Gledam sam letavi poznata, ne znam čija je slava bilo u decembru. Nikola. Sveti Nikola, jest, nekom sam drmno tri paketa sa lete. Što se tiče stvarne situacije, ozbiljno ja neću komentarišem Osmakčića i to da li ona voli, da li bi se pomirili ili ne. To ona zna. Da, ona je rekla ovdje se ne bi pomirila, što znači da možda napolje ima mogućnosti, nebitno je to. Njen život, njena stvar, ali dok smo ovdje, čim se ovo postavlja pitanje, znači da nama da komentarišemo, ne interesuje da li sam možda glup, da li sam možda nenormalni ili ostalo, ja ću da iznesem svoje mišljenje, ako neće neka ćuti. Ja ću direktno da kažem da ona ne treba da abortira. Zato što smatram da negde kao svesna gdje je Đedović imao svoje izlaganje, da već je majka deteta koja ima 4 ili 5 godina. Tako da ona bi i sama je govorila kako bi ona gledala na taj čin abortusa. Tako da smatram da ona kada bi to uradila ne bi mogla da se pomiri sa tom činjenicom. Možda bi je bilo lako 3-4 mjeseca, ali posle, znaš ono, šta bi bilo kad bi bilo. Onda mučilo bi je dosta toga. Prvo, s obzirom na njen život i šta je sve pričala, hvala Bogu pa je naletao neko kao Marko, mogao je biti neko drugi. I bila je ovdje nama u pušionici rekla da je s nekim za jednu noć bila pa da zatrudnila, rodila bi bilo lakše. To su svi prijatelji, ja kažem, to sam čuo. Marko je lep momak, Marko je pametan, Marko je ambiciozan sportista, ima perspektivu. Svako od nas ima mane. Njemu je tako zapalo mu ovdje da je pokazao sve nešto najgore, šta da radimo. To šta je njegova porodica, to je ta Martina LLP, koga briga, ne interesuje me to. Mateala. Znači, da, Marko kao Marko je ima određene svoje kvalitete. Smatram da to dete ne bi bilo toliko ni sad loše. Ja sam u početku imao pogrešno mišljenje kada si krenuo da uvodiš priču. Mislio sam ne treba da rodi, rekao mali Hanibal, ko zna šta je. Posle sam vidio da to ne. Nekako mislim da će se pokajati ukoliko to uradi, zato što je svesna težine, svesna je toga šta će uraditi, kakve posljedice ima. Pre nego što ćemo saznati za Osmakčića šta je bilo, ona je rekla ja hoću da abortiram, ali ne znam kako ću se nositi posle toga, znam da će mi biti teško. Tad još ništa nismo znali, mislim da je nedelja bila kad smo sedeli, kad sam ja rekao rodi šta te briga, rodit ćeš sebi. Ukoliko bi odlučila da rodi ili da ne rodi, evo nebitno, ajde uzet ćemo kao XY. Ona treba njega da batali. Ako bi rodila, ona ne treba da traži ni da on bude otac, niti da je interesuje, niti bilo što, jer bi sa tim sklonila određenu sumnju da on ima obavezu da se brine oko para. Nema, ja rodim ovo dete sebi, ti ga nosiš 9 mjeseci, ne nosi ga on. On je uradio ono što možda uradi u WC šolji ili napolje ili bilo gde. Sudbina te zakačila, sudbina ti je dala da budeš u ovom prostoru i ja gledam sa te strane. Od celog tvog života desilo ti se, posle najgore moguće situacije, kad si ušla ovde, desilo ti se da si zatrudnala. Da prolaziš neki najmožda gori period u svom životu ponovo, ali opet imaš mogućnost i predispoziciju da promeniš svoj život iz korena. To se rijetko kome događa, rijetko kome se dešava. Ja, na primjer, napravio sam problem sa svojom porodicom. Kroz ovaj reality desilo mi se da mi se opet otvore ista vrata, da me možda dočekaju bolje nego što sam ikad mogao i da budem u toj kući. Ali nisam bitan ja. Tako da, mnoga vrata će se otvoriti. Mislim da joj može u životu biti samo mnogo bolje. Kroz cijeli život što je prošla, sve to moglo da bude možda negde i mnogo gore. Mnogo veći teret da ima, mnogo više razmišljanja ko je šta je. Ovdje znaš ko je Marko, kakav je Marko, šta sve ima, šta sve nema. U suštini on te ne interesuje, ali eto zbog tog deteta i zbog tih nekih stvari koje to dete nosi u sebi, ne nosi samo loše stvari. Tako da, jedino šta može da bude posle porođaja je postporođajna depresija. Ali to može da se prevaziđe. Što i sad Marko kaže, čim je njoj psihijatar rekao da će da, iako to uradi, abortira, da će s njom da ima razgovore. Znači da već se tu negdje da ju ublaži. Znači već ću tu negdje da bude. A šta će biti kad izađemo odavde? Nema ovih ljudi, nema produkcije, nema da pokucaš na vrata i kažeš ej, treba mi. Nema. Psihijatar stoje na sat. Meni je ovdje lakše kad sam s ovim ljudima i za crnim solom, kamo li da si u takvom problemu, uradiš to nešto i dođeš kući i sedneš, vidiš mala devojčica trči, a ti svesna ono što si govorila, razmišljaš o tome, ej, pa moglo je sad tu da ta sestra ima možda brata ili sestru, ili razumeš, možda bi ti bilo lakše u životu, možda bi ta sestra za par godina mogla da čuva milijardu stvari, ona zna i nemački jezik i može da dodati da ima predispozicije za sve. Tu urođeno da ima predispozicije za sve, nego jednostavno kad neko neće, on neće. Ona je kvalitetna, radna, ništa joj nije teško. Ona ovdje može 24 časa da funkcioniše. Ona može sve. Ne računajući odnos s Osmakčićem, da deli, da podeli vredno, da potiči. I lepa, i zgodna. Da me slušala, da me sila pita do kraja realitija, da pisala knjigu i ne znam šta sve, bila bi to. Pa može ona i sad da piše, nije bitno to. Ona sam
nama, nama, Viktorija nama sama sa svojim ponašanjem daje očite znake od... Ona doće do Bosne, ona to radi već prije 3 dana, znači ona neće. Pa da. Čim ona odgađa, znači neće, meni ja sam potrebno znači što se radi. Ona samo traži podršku. Ja sam,